A šta? Prilika da se kaže sopstveni sud o društvenim okolnostima u kojima bivakujemo ne pruža se običnom Srbijancu kakvim sebe vidim tako često. Nasuprot tome, najveći broj običnih Srbijanaca često se busa u prsa da bi se itekako imalo šta reći kad bi naišla prilika. Zato sam poziv glavnog i odgovornog urednika lista Danas da pišem razumeo kao izazov svojoj građanskoj hrabrosti da se odgovori prilici. Ovako o ponuđenoj prilici piše i govori Dejan A. Milić, koja je trajala od septembra 2010. do sredine jula 2012. u listu Danas svakog četvrtka. A onda je usledila knjiga istog naslova kao kolumna Dva cvancika, sačinjena od svih kolumni nastajalih tokom trogodišnjeg rada, koja je posle Beograda doživjela i pirotsku promociju. O knjizi Dva cvancika govorili su dr. Vojislav Jelić, redovni profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu, profesor Svetlana Gradinac, predavač Pravnog fakulteta Union u Beogradu, Tomislav G. Panajotović, publicista i bivši narodni poslanik i autor knjige, dok je predstavljanje knjige vodila novinarka Snežana Manić. Dejan A. Milić piše o našoj stvarnosti, onome što drugi nisu smeli ili nisu hteli. Njegove priče najviše liče na Domanovića. Jezik kojim piše je sočan, sluh dobar, kaže o radu Milića Svetlana Gradinac. Kao što znate, Dejan je višestruko nadaren. Nadaren je za predavača, za pedagoga. Nadaren je da bude dobar pisac, nadaren je, govornik je odličan, što je potvrdilo njegova pobednička mesta na takmičenjima prestižnim na Pravnom fakultetu. Lepo peva i lepo svira harmoniku. Dakle, ne znam, ne tri u jedan, nego mnogo više u jednom čoveku talenata. Malo je oni koji umeju ovako oštro da govore danas, ovako iz ugla profesije. A mislite na Dejana? Tačno, jeste. Dejan je ovo pisao, ove kolumne, ako mislite na to, pisao je da bi ustala sa žabokrečinu, da bi probudio savest naroda, jer mi smo svi pomalo odgovorni zašto je tako, dakle, uspavanu savest. I on veoma vešto strukturira svoje kolumne, dakle, on prvo utvrdi problem, vrlo navede ilustraciju i primer, to vrlo slikovito, duhovito, ponekad u duhu satire, ali na kraju svake kolumne on predloži rešenje. Dakle, i to rešenje je vrlo konstruktivno, samo ne znam da li ima ko da ga čuje od onih koji treba da ga čuju. Ima li među studentima ovako talentovanih ljudi kakav je Dejan? Pa verovatno da ima. Sad trenutno u ovoj generaciji sa kojom radimo ja još nisam prepoznala takav talent, ali znate kako, postoji ona deviza da se pesnici rađaju, a besednici postaju. Dakle, ako ste dobar profesor, dobar pedagog i ako umete da radite sa studentima, onda od njih možete da izvajate dobrog besednika, iako on možda na početku i nije bio takav. Potreban je motiv, ja mislim da je za nekoga ko želi da bude dobar besednik, da je neophodan motiv, da je neophodna kultura, govorna kultura posebno i mnogo talenta za zapažanje, radoznalost, mnogo čitanja, mnogo uočavanja, moć observacije. Ono što karakteriše Dejanove kolumne, uopšte njegov izraz, jesu ti moralni principi. To se negde nosi iz porodice, je li tako? Najpre iz porodica, sve to nadograđuje kasnije kroz studije, kroz život. Malo je oni koji se, kažemo, pozivaju danas na to. Pa etičnost je zaista krasi sve kolumne Dejana Milića. On zaista je visoko etična i moralna ličnost. On zna, on je odličan je poznavalac i prava, ali i žestok je borac za pravdu i za istinu. Tako da on ukazuje zaista na neke nepravde. Recimo, ja sam u svom izlaganju pomenula pravdu, jednu kolumnu koja se zove Pravda ispod šlema. Reč je u toj kolumni o jednom vojniku koji je nesrećnim slučajem poginuo i njegova porodica traži odštetu i sud je odlučio da tu odštetu isplati, međutim šta se desilo, u međuvremenu je otac poginuo i sad oni hoće da smanje iznos te odštete za Boga zato što je otac poginuo. E, na primer, to treba uprti prst u takvu nepravdu. Nije nam valjda cilj da nam
umre neko i ili da pogine u saobraćajnoj nesreći pa da mu manje platimo. Valjda ne može se nikakvim novcem nadomestiti nečiji život. Ali bar neka pravda treba da postoji. Ima li nade za ovo društvo? Utopili smo se nekako, umorili možda s jedne strane. Eto, malo čas na promociji spomenuto da će ova godina biti izborna, sama pomisao na to, najaži i nas, novinare koji moramo da trčimo nekoliko meseci, a verovatno i sve građane koji su se, čini mi se, umorili zadnjih 20 godina od izbora, od nekih novih obećanja, sve isto. Pa u pravu ste, mislim da smo se zaista umorili od obećanja, od izbora, od praznih priča, od svega toga. Treba nešto da se desi, a da li će se desiti, ne znam, nisam baš, ja sam inače optimista, ali nisam baš neki preveliki optimista da će nam biti bolje, jer dugo traje ovo naše propadanje, nekih 2,5 decenije, a barem toliko nam je još potrebno da bismo, ako ne i duže, da bismo isplivali. Žanrovski ovo su kratke priče, a kratka priča je značajan trenutak života osvetljen iz naročitog ugla. Priče su izatkane stilski raznovrsnim sredstvima. U veštom preplitanju starog i novog, autor u pisani tekst unosi snagu izraza i ubedljivost koju ima živa reč. Ističe profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu dr. Vojislav Jelić, recenzent izdanja. Kaže Dejan A. Milić, najlepše je među svojima. Zapravo ja sam pre svega pravnik. Kao takav volim da svedočim. Bavim se faktografijom i uvek se u različitim aspektima nađe mesta za činjenice i dokaze. Ovo jesu kratke forme, to jeste kolumna, sakupljene na gomili daju nekako drugačije značenje. Zadovoljan sam kako je primljena ne samo u Pirotu, ovo je četvrta promocija po redu. Naročito sam zadovoljan kako je primljena ovde. Mada možda su moji Piroćanci malo subjektivni prema meni. Možda nije sve to tako šećerno kako izgleda sada. A kako je izgledalo posle svake kolumne koja je izlazila u Danasu? Koliko ti je bilo važno mišljenje čitalaca, što pozitivno, što negativno? Pretpostavljam da si pratio. Bilo mi je veoma važno ono što narod govori, čitoci, zato što zaista ne verujem ljudima koji kažu da im nije stalo do mišljenja drugih ljudi, nego im je stalo do mišljenja bogova. Mislim da lažu bezočno. Meni je stalo do toga šta će neko reći o onome što ja radim. I jednako su mi drage i pohvali i pokude. Čak možda ono što me kudi draže, zato što može i da mi ukaže na nešto što moguće jeste greška. Svi smo živi ljudi, radimo i grešimo. Ovde u ovoj knjizi sam zato poželeo i ispunio svoju želju da dam i komentare, neke od najznačajnijih komentara onih koji su mi skretali pažnju na to kako treba ići dalje. I to kažem i svojim pohvalama i svojim pokudama. Neki su se potpisivali imenom i prezimenom, ima ih tu, neka čak vrlo značajna imena javne scene u to vreme. Drugi su se potpisivali pseudonimima, budući da nisam znao nikako, niti sam mogao da dođem do saznanja kako se ko zove, onda sam našao srećno rešenje da potpišem sve njih kao narodno, jer oni jesu narod. Ima li nade za ovu zemlju kada ovako pogledaš kako reaguju na ono? I ono što sam ja negdje primetila čitajući i kolumne, doduše ne sve, ali sad ću imati prilike kroz knjigu, ima tu neke sete, ne živimo u Srbiji kakvu imamo u mislima, je li tako? Kakvu bi ti zemlju volao i želao? Za sebe, za svoju porodicu, za svoje dete. Voleo bih, a to ne verujem da će biti moguće, da živim u zemlji u kojoj će mi biti mnogo dosadno. Da će mi sve biti tako nadohvat ruke, da ćemo imati jedan toliko uređen život, da ćemo sami sebi praviti dramu da bismo napravili nekakav iskorak iz kolotečine. Želim zemlju sa puno dečjih vrtića, sa puno lepih škola, sa omladinom koja se bavi sobom na najkvalitetniji način, sa mnogo sportista, mada ja to nisam, sa decom koje će čitati, ne googlovati prepričana dela, nego čitati iz biblioteke. Želim
Zapravo želim da to bude nekako bajkovito, ali nemoguće, odrasli smo ljudi, ili tako? Ima li nade za ovu zemlju? Ima. Ima, da ne mislim da ima, ja ne bih ni pisao. Nego bih verovatno koji mnogo mojih drugara pokupio ono malo prnja što imam u uspomenama i otišao negde daleko. Još istrajava. Šta je sledeće? Ah, nešto što nema veze uopšte sa ovim, moram da završim sebe radi nekih ljudi kojima sam obećao. Da završim nešto što je baš iz moje struke i nije za širi krug čitalaštva. Dejan A. Milić, rođeni Piroćanac, diplomirao je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Objavio je veći broj članaka, prikaza, intervjua o retorici, istoriji i politici u brojnim časopisima kao i nedeljnicima NIN Evropa i listovima Politika, Danas, Blic, Pres, Večernje novosti, Glas javnosti, Frankfurtske vesti. U listu Danas pisao je kolumnu Dva cvancika. Od akademske 2006-2007. Predavač je pravne retorike i odnosa sa javnošću na Pravnom fakultetu Univerziteta Union u Beogradu. Do sada je objavio knjige Ugrizao sam mesec, Politička beseda moderne Srbije, Srpski politički govor modernog doba, Noć duga godinu dana, Primenjena retorika.